Ćao drugari, evo da vas upoznam sa mojim najboljim drugarom ili prijateljem. Ovo je sad popodnevni jedan mali video blog ili ti vlog, a kasnije večeras ili noćas verovatno ćemo snimiti neki malo ozbiljniji. Ovog puta me ne vidite, zato što vidite mog najboljeg druga. E sad, o čemu se radi? Znate, on je stvarno mnogo dobar drug. On je tako miran, tako ćutljiv, razuman. Ja kad god mu se nešto poverim, nikad nije odao moju tajnu. Kad god imam neki problem, ja razgovaram sa njim. On me uvek uredno sasluša. Kada sam nešto srećna i kada se, na primer, srećna vratim kući i prvo uđem u svoju sobu, a on me dočeka, ja mu odmah ispričam moju sreću i podelim sa njim. On je uvek tu za mene. Nikad me ne osuđuje. Ne smeta mu kad pustim glasno muziku. Ne smeta mu kad pustim TV glasno. Tako je čovek opuštakis. Stvarno mi je mnogo dobar prijatelj. Razuman. To je prosto neverovatno. Iskreno, poželela bih da i vi imate jednog takvog prijatelja. Ali moram i da ga odam nešto. Ima 2 mane, ali nemojte, molim vas, ko Boga, nemojte nikome da kažete. Mnogo voli da podriguje i prdi. Ali, ćutite, ovo je naša tajna, nemojte da on čuje. E sad, kad sam vam odala i ovu tajnu, moram i ovo da vam kažem, šta je u stvari problem. Pa moj drug, ljudi, nema ime. Sad vi stupate na scenu. Ja vas stvarno ovog puta, ali stvarno vas molim. Baš vas molim. Znate da svaki blog ili ti vlog počinjem sa ćao drugari. I stvarno vas sve osjećam nego osjećam da ste mi drugari. Pa ja sada molim vas, uzvratite mi istomerom. I u komentarima, a kako sam zaključila vašim omraženim komentarima, pomozite mi da mu damo ime. I sad imam 2 predloga. Prva opcija ili prvi predlog je, na primer, ako vas, kažem, ne mrzi da odvojite malo vremena, ljudi, to je pola sekunde, par sekundi da upišete jedno ime. Znači, da upišete ime kako biste mu ga vi dali, to jest kako biste nazvali mog drugara. I sad, u zavisnosti, ne u zavisnosti koliko vas glasa, nego u zavisnosti kako glasate, pošto realno i ne verujem da ćete da glasate, a ako i budete glasali, to će biti možda par glasova, ali ajde, nema veze, da baš vidim da me demantujete. Ako se, na primjer, 2 imena poklope, onda smo brzo rešili stvar, relativno, i bit će to njegovo ime. Ali to ako bude baš malo komentara. Ako bude više komentara, onda će morati da se poklopi jedno ime minimum 5 puta.
Ako se desi da od svih komentara, u ovom slučaju nebitno da li vas je komentarisalo -5, 1, 3 ili 33, ako svi date različita imena, onda ću vas zamoliti da opet odvojite još par sekundi da pročitate predloge i da glasate za neko ime za koje mislite da je najinteresantnije za njega. I onda ćemo tako odlučiti kako će se moj najbolji drug zvati. Glasat ćemo, to jest glasanje će trajati do sutra uveče u 20 časova. To znači da je to nešto malo više od 24 sata, to jest 23 sata i nekih 50 minuta. To jest ne 23, pardon, grešim, izvinjavam se, 25 sati i 10 minuta okvirno. Znači imate malo više od 24 sata da glasate. Tako da, eto, još jednom, stvarno vas molim, samo ovaj put i više nikad neću da vas zamolim da glasate, da napišete komentar i da mome drugu napokon damo ime. Jer red je da ga krstimo. Naravno, nećemo zvati, znate već ko se zove za krštenje, ali ćemo pozvati barem matičara iz opštine Zvezdara da ga upiše u matičnu knjigu i da mu damo ime. Ljubim vas puno, pozdravljam vas do neba i nazad i aj, ćao!